Play. Dokumentarno igrani film Okovan u slobodi Miroslava Antić, reditelja Aleksandra Karešika. Ovaj film dobio je nagradu na konkursu Media Kult i napravljen je od istoimene serije od 6 epizoda koja je emitovana na našoj televiziji. Film koji je, kao i serija, omaž velikanu pesništva, novinarstva, filma i likovne umetnosti, jednom od najznačajnijih i najsvestranijih stvaralaca s prostora Vojvodine, moći ćemo da pogledamo na prvom programu RTV-a sutra uveče od 20:10. Kako je film koncipiran, pitamo reditelja Aleksandra Karešika, koji je naš gost u studiju. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Za početak da čestitamo na ovoj nagradi. Hvala, pa samo odmah na početku da kažem, ja smatram da je ovo nagrada i ovoj televiziji, jeste rađena kao nezavisna produkcija, ali za televiziju Vojvodine, ovde je to prepoznato kao nešto vredno, tako da se ja zahvalim i odmah da kažem da delimo tu radost. Lepo, apsolutno. I eto, ova nagrada je pokazatelj da ste uspeli da ostvarite jedno važno svedočanstvo o čuvenom pesniku. Pa, imao sam tremu kad sam počinjao. Poslednjih nekoliko projekata koje sam radio, to su tako moje ideje, moji projekti, moja obrada i nešto nisam imao, ovo sam imao tremu, jer ipak Miroslav Antić je opšte kulturno blago, jel da, pripada svima, da tako kažem. Tremu sam imao i od porodice s kojima sam sjajno sarađivao i onako stvarno su, ali drago mi je da je to sad tako prepoznato i lagao bih kad bi rekao da mi ne godi. A na koji način film sublimira život i delo, pa možemo reći svima omiljenog Mike? Pa, prvo, trudili smo se saradnici moji, ja pre svega Dobrila Radak, koja je zajedno radila scenarijo sa mnom, da nađemo neku liniju u filmu. Se i kaže da je on, Miroslav Antić, bio ekvilibrista, da je išao na toj tankoj liniji gde je uspeo da ne padne u patetiku, a da ipak ima tu toplinu, nežnost i tako dalje. Tako da smo se i mi trudili da nađemo tu neku liniju između emotivnog i kognitivnog, hajde da tako kažemo, ravnotežu da ostvarimo. Rekli smo da je film nastao iz serije. Koliko je teško sažeti seriju u film? Kako izabrati ono što je vredno da uđe u film? Pa, teško je. Odnosno, kako izbaciti ono što da ne uđe? Teško je, teško je. I za seriju je bilo teško. Jednom sam, to sad ko je pročito, izvinjam se što se ponavljam, ali teška mi je bila ta trijaža i za seriju. Šta ne, zato što je to toliko bogata biografija kada smo počeli to da radimo, ja sam se zapitao kako je sve stiglo. Miroslav Antić je imao 55 godina kad je umro, ja imam 58, nisam uradio ni 20% koliko je on za života uradio. I recimo, kome god sam u to doba pričao dok smo radili na tome, maltene svako mi je ispričao neku anegdotu, neki događaj i tako i... U tome i jeste kunst, ajde da tako kažemo, profesionalni, između ostalog, da stvarno napravite trijažu i odvojite ono što će na najbolji način da pokaže lik i delo. A ovaj umetnik renesansnog duha je definitivno ostavio dubok trag i u filmu će tome svedočiti i Mira Banjac, Petar Popović, Ljubivoj Rošumović, Želimir Žirnik, Boris Isaković, Ilija Bašić, Miodrag Petrović i mnogi drugi. Kako je bilo sarađivati sa svima? Pa, bilo je oplemenjujuće, da tako kažemo. Možda je idealan trenutak bio da se napravi ovako nešto Miroslavu Antiću. Ipak imamo jednu vremensku distancu. Tako, imamo vremensku distancu, a hvala dobrom Bogu, mnogi savremenici i ljudi koji su sarađivali, poznavali ga, su sa nama. Jel da? I sa svakim je to bilo neko novo iskustvo ili gde vas nešto gane, gde vidite da Žilniku bude knedla u grlu ili priča Mire Banjac o Miroslavu Antiću i tako dalje. Tako da je bilo onako, uvek je to naporno, su takvi projekti onako fizički pa i mentalno. Malo to dođe, mislim, ja se nikad nisam porađao, ali jeste to neka vrsta porođaja, jel da?
ali je ono, onda se radujete rezultatu, je li tako? I dosta toga znamo o Miki Antiću, ali ipak dosta toga ćemo i saznati kroz ovaj film i kroz seriju. Pa jeste, u javnosti vlada ta neka slika o njemu kao dečijem pesniku i boemu i tako, ali eto, film i serija su pokazali da je on mnogo, mnogo više od toga, da prvo je vladao svim žanrovima poezije, ne samo dečijem, drugo, bio je karakter, ili tako, u ono doba, prvi je na filmu progovorio o Golom otoku, o obaveznom otkupu, što je tada nosilo ogromne rizike, on je preteča Crnog talasa, znači uopšte njegov filmski opus je sada relativno nepoznat, ali evo sad to malo da vratimo, jel da, on je dobitnik Zlatne arene u Puli. Eto, to je baš ono kako je sve stigo. Da. Kako je Mika okovan u slobodi? Pa, to je iz pesme njegove, jel tako? A kako ste vi zaključili da je on okovan u slobodi? Pa prvo, njegovi su stihovi, a i ta, kako kažem, ta nit, njegova životna, gde on ima malo taj pustahijski karakter, jel tako, u nekom dobrom smislu, ajde da tako kažemo, a bavio se stvarima koje, koliko god vam se čine kreativnima i tako dalje, zahtevaju u stvari određenu disciplinu. I nadam se da smo kroz film to uspeli da pokažemo, da nije on toliko bio boem, on je mnogo više bio radnik. I sam kaže, ja da parafraziram, i moje periode kad tera kera, pa ga onda svi vide, ili tako? Da. Ali vi samo kad gledate njegove rukopise i tako, vi vidite koliko je on prepravljao, koliko je tome bio posvećen. Filmom se bavim i sam, ili tako? Pa i tu znam koja je vrsta discipline potrebna i tako. Tako da, eto, to je jedna dimenzija njegove okovanosti u slobodi. Tako da kažemo, a i mislim, eto, sad kad smo već kod njegovog bavljenja filmom, u jednom momentu on više to nije mogao da radi. Jel da? Ne zato što nije hteo, nego zato što su baš bile pretnje od represije i tako dalje. To ćemo se vidjeti. A da li očekujete da će reakcija na film biti podjednake kao i reakcija na seriju? Pa očekujem, ono sad bez, kako da kažem, lažne skromnosti, na promociji je prvo i film prikazan, tako da sam, eto, imao priliku da vidim tamo reakcije. Ima Buñuel, kad je pisao o magiji filma, jel da, onda je rekao, za razliku od svih umetnosti, kada se završi pozorišna predstava ili koncept, odmah kreće aplauz. Kada se završi film, obratite pažnju, eto, sledeći put kad idete u bioskop, vidjet ćete jedno 5-10 sekundi je prvo tišina. Znači, još traje ta... Aha, sumiraju se u tišini. Očekujemo onda tišinu sutra posle filma koji počinje u 20:10. Tako je. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Hvala vama.